Rado, ti si dobio zadatak, veoma odgovoran od kluba, da brineš o kompletnoj organizaciji mlađih selekcija i ovo što se danas radi i to što je ranije rađeno, ja bih rekao da je to bačeno seme za nove izdanke. Pa vi sve lepo to primetite, zaista nam takvu uvertiru napravite da mi možemo i lako da razgovaramo. A mi smo nastavili jedan niz, postavili smo jasne ciljeve i zadatke, evo 3 meseca već radimo. Nama jeste bitna masovnost, mi smo povećali broj 10 za 30 deteta u školi košarke, što je fantastično, ali ne želimo da se krijemo iza toga da nam je masovnost najvažnija, da kvalitet nije važan. Da bi taj kvalitet izašao, mi smo postavili jasne zadatke, ciljeve, šta svako godište mora da zna u narednom godišnjem mikrociklusu. To je težak zadatak, ja nikad nisam bežao od odgovornosti, volim izazove, meni je zadovoljstvo i zaista želimo da izbacimo nekoliko igrača iz svake selekcije da budu na najvećem. Za ovaj naš mali grad je to sasvim dovoljno. Ja po nekim informacijama koje imam od Beograda do Leskovca, dole ekspanzije košarke je ogromna. Upravo tako. E sad, ono što je bitno, ovo je za zdravlje, ovo je za socijalizaciju, da se deca upoznaju, da jedva čekaju da dođu. Vidim, dolazi na utakmice, što je u svemu tamo velika pobeda. Vi ste već pobedili. Hvala vam puno. Znači, zaista, upravo to, znači, nama je primarno da ih lepo vaspitavamo, da oni sami osete pripadnost klubu, da oni sami iskažu želju na zadnjem treningu da pitaju kada je utakmica prvog tima, to znači da oni napreduju. Naravno, imamo tu i talentovaniju decu, sa njima radimo na poseban način, radimo i sa individualnim pristupom i mislim da smo na pravom putu, potrebna je ogromna energija, međutim, napravili smo dobar tim, rukovodstvo nam je posle dugo vremena na stručnom telu, meni kao koordinatoru sa svim mojim trenerima koje sam sam birao, dali odrešene ruke i mislimo da ćemo da idemo samo napred. Ono što je bitno, da umjesto telefona, igrica, nose lopte u rukama. Pa jeste, ja ću samo da ispričam jednu stvarno zanimljivu stvar, šta se meni desilo na utakmici, jednoj od mnogih koje smo igrali. Kako sam ušao u autobus moje selekcije, sam rekao isključite telefon. Tako je, bravo. Oni su me gledali čudno, 15 minuta nisu razgovarali sa mnom uopšte, misleći da sam ja njima neprijatelj. Međutim, posle toga su se tako zbližili, počeli da razgovaraju jedan s drugim, tako da to je jedno od malih pravila, mnogo važno. Vlado, nemam šta drugo da kažem, srećno, samo napred, neka ova deca prvo budu zdrava, a potom jednog dana da ih gledamo, Bože zdravlje, igraju za prvi tim, pa da igraju i dalje. Tako je, mi ćemo im svi dati podršku sigurno. Srećno. Hvala puno.